E posle Marine. Ajde. Ovaj, što se tiče podele, što se tiče Zokine podele budžeta, mogu da kažem da se u ovoj podeli nije videla da je Zorica bila pristrasna. Ovaj, počev na primjer od mene koja sam sa Zoricom tu. Ne, nije bila pristrasna jer mi je dala ovaj srednji budžet, a mogle da mi da veliki, Maj je dala mali i tako dalje, što je po meni ok. Drugo, sviđa mi se što je ispoštovala iskrenost i komentarisanje i što je bila realna Sanje Grujić. I sviđa mi se što se ispoštovala ša koji je dobio, koji je zaista bio realan u svojim komentarima i ostalo. Takođe, želim da kažem da u ovoj relaciji kad je... Samo malo! Želim da kažem da u ovoj relaciji sa Urošem... Čekaj. Šta mi imamo s Miljanom? Miljan ili pio s nama? Pa ti si rekla, ja sam znala da će tako biti. Ti si rekla, ja sam znala da će tako biti. Ne mogu, imam boljce nervu. Ne, rekla si ti si, ne, rekla je, ona je znala da će tako biti. Pa tako si, pa čuj komentar. Jebem ti, mamu, ja. A ti isto, došla ovde da glumiš kao lažu u Lenbergu, pa ovde da ovde kao lažu. Tu da sedneš na kurac Bilalu, pa neće, ne znamo ko će biti, ti ne držiš prodavanje. Ajcer u ruke, pička ti, materina, kurvina. Znači, meni to ne treba, ja bez alkohola mogu živiti. Jebe mamu ja u pičku. Nemoj da vam ja odem pa pokradem, ne da vam pokradem pred vama, da vam svu hranu odem. Vidi ovo. To što je Milja rekao, što mi rekao da ćemo vratit ćemo. Kao ona je znala da tako biti. Rečence, ne možemo razgovarati. Ja sam mlađa, on tebe duplo ili troduplo, ne znam, ali broj, to je stvarno glupa izjava. Baš glupa izjava. Jebe mamu ja u pičku. Dobro, mamu. Lošarsku. Šta će mama reći kao ako poližem pičku materoj pa će se povući? Muršolo, što ti ja sedam na kičmu, se vrati Miki od pre 10 godina. Pa da ne može da živite. Ne može da ti jebe mamu ja kurvinu. Što me boli kurac, šta mi nam pičku? Ja pre minut pitu Adama, hoćeš vino i pivo da vrati? Pre minut, i ona kao ja sam znala. Ja to ćemo vino i to je znam. Znala si ti kurac tvoj šta će biti. Evo. Ćao. Jebe mamu, ja u pičku, klošarsku. Iskrena da budem, mislim da nije bilo podstrekivanja. Marina, molim te, nije tema, tema je podela budžeta. Upravo to hoću da kažem, da je dobio čovek veliki budžet, a Jelena mali. Da ne bi došlo do te relacije da nije bilo podstrekivanja, to sam htela da kažem. Kako je Marina podstrekivanje? Isto, podstrekivanje spada isto u krivično delo. Što se tiče Uroša, Uroš je bio korektan prema... Dala sam... U celoj toj relaciji tvoje je da komentarišeš... Pa neka mi kaže zašto. Kako podstrekivanje? Ne možemo da kažemo da je nasilje to što si ti verbalno razgovarao sa nekim. To može da pone krivično deo, Dijan. U realitiju imamo pravo da svako, mislim... Da razgovaram. Marina, objasni za podstrekivanje. To je ozbiljno, možete da ozbiljno delo i naravno. E, to je to, Zoko, nemam više ni sve. Sada ima reč Uroš Mića, pa Neca. Šta sam ja podstrekivala, Marina? I što si navjela cela Zoko? Ja sam podstrekivala. Da uvedeš u celu podstrekivu. Kako reći ćeš ja? Ima vremena i bitno je meni. Tišina! Sramite mi ovo, Marinu. Prodavnica da obavimo kako treba kupovinu, sve zavisi od našeg ponašanja, ljudi. Da nemamo prošlu sedmicu. Pa ja sam se zoricom pričala kad je to bilo. Izvoli, Uroše.
Ne primećujete, ljudi, jel imate mozga, evo to, ne, nije popila lekova, ljudi, ja... Izvali, Uroše! Ja ne mogu da... Ne mogu da se derem, nemam glas. Zoricu sam upoznao prejedno 6 godina, ali ti kad si ovdje ušla, ja sam posle pola dana izašao. Da se nismo ni pozdravili, ni dobar dan, ni dobiđenje. Ali... Toliko smo pričali, malo napolju, ovdje konstantno, ti znaš neke stvari. Tako je. Iskreno, ne ponosim se svojim učešćima pre u realitima, niti mislim da sad je nešto, Bog zna kakav uspeh u životu, realiti, ali... Nije kako me, za koga? Ali nije me sramota da u istom učestvujem, pogotovo u visokobudžetnom kao što je ovaj. Tako je. Ja sam neko, nije me sramota to da kažem, ko ne zna kako je nemati. Ja sam dovežen iz gradske bolnice, ne iz Gaka, u Cara Dušana 28, u zgradu gdje je Dobrosav Gajić živeo. I ja, sportski izvinite, ali ja ne znam kako je nemati. I jednog od najozbiljnijih sportskih komentatora ikada televizije. Ja neću da se izvinjam za svoje uspehe. I čak mislim da je mnogo teže nama jedincima koji smo odrasli na visokoj nozi da uspemo umjesto se opustimo i živimo na račun mame i tate. Tako da, Zorica vrlo dobro zna neke stvari i ovdje neki stariji učesnici. Moj deda je jedan od 6 ljudi koji je osnovao Jugobanku. Nije držao striptiz barove, nije držao noćne klubove, nije bio kriminalac, ni otac, bio je mašinac. Majka je radila, prva Iskra Barić, Zorka Šabac, hemičar. Potencirali su na obrazovanju, što sam i završio. Neki se ljudi ovdje spominju, s njima sam išao u osnovnu školu, preko koleđ. Ponosim se, znači na mom Instagramu ne postoje slike fake satova i volana, nego slike deteta, prijatelja, pejzaža, gdje sam putovao, glumaca, hollywoodskih i tako. I humanitarnih akcija i fundacija čiji sam ambasador. Ja ovdje nisam došao lastom ili taksijem. Mene u ovaj reality dovezo kombi porodice Karić, čiji sam prijatelj 15 godina sa drugog kontinenta. I ni za to se ne izvinjavam, nego se ponosim jer su donirali 29.000 kvadrata izbjeglicama. Da, da, 29.000 kvadrata u stanovima. Kad ste vi ovdje neki započinjali reality učešća, mene je Mira Adanja i Tamara Bakić su me otkrile bivšoj Jugoslaviji. Ja se ponosim što sam bio u časopisima Roberta Čobana, što sam bio kod Jugoslava na televiziji, kod Kalinića i tako, da ne nabrajam. Dobro, poentiraj, molim. Zorica je meni ovaj budžet dala zato što ja žene ne nazivam čkama ili trebama. Ja kad sam se preselio u Kanadu nisam znao šta su hlače, ali sam naučio. I ti ljudi su moji prijatelji i najdraži ljudi na svijetu i raja. I pozdrav za sve Bosance i druge nacije. Zorica, isto blizanac kao ja, ona vrlo dobro zna neke stvari, nije sujetna i ljubomorna i nikada neće biti na mojoj strani ako ja grešim. Niti ja na njoj, u slučaju Aleksandre, Maje, Žike, Mike, Miće i to je to. Neću više nikad spominjati šta se desilo pre, juče, preključe, naključe. I nemoj, ne biti. Ljudski je, evo. Ne trebaju mi ti uglasači, ja u Boga ne verujem, ali ljudski je opraštati, a vi kažete to hrišćanski. Prihvatam, sve vere poštujem, svaka čast, ja verujem u neke druge stvari. Tako da, hvala ti Zorice puno, a drago mi je što veliki šef, šefica potenciraju malo i na edukaciji, pa sam čuo da je sinoć ovdje gostovao jedan dečko koji je ispisao istoriju realitija i mnoge haikuje. Ako neko zna šta je haiku,
verujem da zna 5 ljudi ovde. Jedna od njih je bila tako krompir u kaputu i to su neke tako male, tipa jedna rečenica poezije. 5, 6, 7, 10 reči, to je haiku. Tako da, drago mi je debeli da si smršao, Davide, držiš ga pod kontrolom. Drago mi je, Aleksandra, da je tvoj dečko bio. I ovaj, ja neću se mešati u vaše konflikte. Naravno, mi nemamo konflikte. Aleksandra, neki su dostigli svoj maksimum. Ja mislim da si ti tek na pola puta. Ti si ubedljivo najlepša devojka ovde. I ja ti želim sve najbolje. I, a Zorice, nemoj da se ljutiš ako ja nestanem na tvoj. Ti znaš da mi blizanci nismo... Ja to i ne očekujem. Mi nismo pristrasni. Ja samo ne očekujem to. Ja ne držim ničiju stranu i ne tražim niko da drži moju stranu. A neki koji ste se verbalno i... Vi se ponašajte kako mislite da treba. Pantomimski i neki urologi pišali po mom gradu, shvatite da i ovu zemlju, pa i ovu televiziju, jedno desetak beogradskih glava odi već 28 godina. Skobalj, volim te, volim svoj Skobalj najviše. I pozdrav za te ljude i hvala vam na razumevanju. Živeo Beograd! Ne, pa već je Mića ustao. Živeo Skobalj, živeo Smederevo! Ivan, pa ti. Jesi Mićo, jesi? Sofija. Dobro. Ja mi je, ne idem kući. Ne idem nigde! Ajde, Mićo. Evo, da ne uzmem primer sebe, kada sam radio na... Sačekaj, Miljana. Evo, ajde, završi pa Mića već ustao. Kad sam radio na filmu sa Piers Brosnanom pre 8-9 godina... Alo, ljudi, gde ćete 10 ljudi napolju? Šta vam je? Ja se vraćam. Ne kažem za tebe, nego novi što izlaze sada. Kada sam radio na filmu sa